Prezentacija projekta Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji biće održana u svečanoj sali Gradske uprave Pirot u petak 7. septembra u 11 sati. Ovo je prva od nekoliko prezentacija ovog programa koja će narednih dana biti održana u Pirotu. 11. septembra prezentacija će biti održana u 11 sati u svečanoj sali Gradske uprave Pirota, a u 13 sati u prostorijama Udruženja građana Ternipe. U isto vreme prezentacije će u svečanoj sali i u Udruženju građana Ternipe biti održane i 14. i 18. septembra. 20. septembra prezentacija će biti održana u 11 sati u svečanoj sali Gradske uprave. Projekat je namenjen smanjenju siromaštva i uključivanju marginalizovanih manjinskih i drugih ugroženih grupa stanovništva u socijalno-ekonomski život. Projekat realizuje nemačka organizacija HELP, a finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA. Ukupna vrednost projekta je 2,5 miliona dinara, a ukupna vrednost investicije za grad Pirot je oko 75.000 evra, uz učešće grada od oko 12.000 evra.